Dobro večer, moje ime je Igor Ćurčić, vi pratite emisiju Bez kompromisa, družimo se u narednih sat vremena i nešto jače ovih dana, u stvari juče, glavna tema bile su velike pobede, ja ću kažem pobede, košarkaša i Novaka Đokovića, jer definitivno i to što su košarkaši uradili jeste velika pobeda. Čudno je to što, za razliku od prethodnih godina, kada god se dešavala šetnja u Beogradu, zvanični naziv mislim da je Pride, pa uvek je imala neka krilatica koja je obeležavala tu godinu. Bilo je dosta priče u medijima, bilo je dosta polemike, bilo je dosta skupova protiv. Prvi put ove godine mislim da je mnogo ljudi koji su čuli na vestima da su u danu kada se dešavala promocija najmlađih oficira srpske vojske, namerno ne kažem vojske Srbije, desila i ta šetnja. I kažu prvi put bez incidenata i prvi put da je to prošlo nekako, eto, bez neke, ajde da nazovemo to, neke medijske buke. Parola koja je pratila tu šetnju, koja je pratila govore, je nismo ni blizu. Čega su blizu, od čega daleko, šta im je cilj, čemu se približavaju, to će se večeras da budu teme. Govori se o istopolnim zajednicama. Srbija, koju ja često opisujem kao društvo krsta, šajkače i pogače, koje počiva na tradiciji. S jedne strane ima tradiciju, sa druge strane ima ono što ulazi u tu tradiciju, a to jesu one vrednosti koje dolaze iz Evropske unije. Gde smo mi danas? Da li su istopolne zajednice nešto što je za godinu, dve, tri, pet realnost, ako uzmemo i stav Srpske pravoslavne crkve? Jesu li oni zadovoljni svojim pravima i šta im je cilj? I gde smo mi kao društvo u celini? Sa moje leve strane, Goran Miletić, direktor Prajda. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Sa desne strane, Nebojša Vaperović, advokat. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo, krenut ću od vas, gospodine Miletiću, sa pitanjem nismo ni blizu, s obzirom da ste vi, da kažem, prvi čovjek manifestacije. To možda se tumači na mnogo načina. Niste ni blizu čega, u stvari, čemu želite da budete blizu? Jel niste blizu ciljeva, vaših želja, ili da nam to pojasnite na početku? Pa nema tu nekih specijalnih želja, to su tehničke stvari koje mi tražimo od 2014. godine da budu ispunjene. Dakle, tu su zakoni o istopolnim partnerstvima, zakoni o rodnom identitetu, da se brže procesuiraju u slučaju u kojima su LGBT osobe žrtve. Dakle, ima jedan deo koji se tiče rehabilitacije ljudi koji su osuđeni do 1994. godine, kad je to bilo krivično delo. Dakle, da postoji bolja edukacija o diskriminaciji i o toleranciji generalno i slične stvari. Dakle, to su vrlo tehničke stvari koje mi zahtevamo i nešto je počelo da se radi u proteklom periodu oko toga. Dakle, neke stvari su pokrenute, počeo je da se radi zakon o istopolnim partnerstvima 2021. godine. Trans osobe su dobile priliku da promene, prema izmeni zakona o matičnim knjigama, da promene ime i JMBG. Počelo je zaista, imali smo prajdove normalno, nije bilo incidenata ni ranije godine, od 2014. do 2021. nije bilo nekih specijalnih incidenata tokom prajda. Dakle, sve to nekako išlo dobro i onda se prošle godine desio jedan korak unazad. Dakle, M je zabranjen na Europride, zakon je zaustavljen, dakle, rad na zakonu je zaustavljen. Zakon o istopolnim zajednicama, ili da? Da, zakon o istopolnim zajednicama. To je nešto što je zaustavljeno. To je tehnički zakon koji samo treba da promeni, dakle, da omogući ljudima koji već žive zajedno, dakle, to nije ništa novo, neće njima da legalizuju, ali ljudi žive zajedno i to nije zakonski regulisan. To je obaveza Srbije i to mora da se tehnički nekako uradi. Takođe, građani nisu i dalje, da postoji to verovanje da su građani protiv toga. Kada pitate građane, građanima rašalnite određena prava posete u bolnicama, 76% građana je za to, 59% građana je za nasleđivanje i slično. Dakle, sva prava koje postoje u tom zakonu, koje građani su prilično za, kad ima objasnite. Ja ove godine zaista koristim onako možda najcrnju situaciju da bi građane shvatili. Dakle, dve osobe mogu žive zajedno 30 godina i sutra kada jedan partner premine, ovaj drugi ne može da uzme njegovo telo i da ga sahrani, dakle, jer nije član porodice. Dakle, to bi prema ovom zakonu moglo, na primjer. Ali sada je to nemoguće i onda to telo preuzima neko iz porodice koje otprilike, a ta osoba verovatno ima loše odnose sa porodicom. Tako da je to prilično jedna grozna situacija i to ovaj zakon rešava. Gospodine Peroviću, gospodin Miletić je, čini mi se, rekao Srbija, ispravite me ako grešim, mora da to usvoji, da na tome radi. Šta mi zapravo moramo, šta tu kaže zakonska regulativa
ako gledamo ono što je u narodu, ja ne znam sad, ne ulazim u istinitost anketa, ko je radio ta ispitivanja tih 70, čini mi se 8,59%, većinski ovde narod koji je za Rusiju, za Putina, teško da je, i za zakon o istopolnim zajednicama. Gde smo mi tu? Gde smo na tom putu i, ajde da kažem, šta kaže zakon? Šta moramo, šta ne moramo? Pa nije tačno ovo što kaže gospodin Miletić. To je čisto ono floskulo ubacivanje kao Srbija mora. Prvo da vam kažem da, što se tiče 47 članica Evropske unije ili zajednice, 24 imaju negde zakon o istopolnim zajednicama, neki imaju istopolnim brakovima. Crna Gora je ta koja je požurila i pre nego što je postala članica. Veći deo zemalja, pa da kažem, dvotrećinska većina zemalja na planeti Zemlji nema zakon ni o istopolnim zajednicama, nema ni o brakovima. Prvi taj zakon o istopolnim zajednicama je usvojen u Danskoj 1989. godine, pa onda polako išla Holandija i tako dalje, ove druge zemlje. Postoji druga obaveza Republike Srbije, to je iz međunarodnog ugovora o građanskim ili političkim pravima. To je što je obaveza Srbije. Ajmo samo to da malo konkretnije objasnimo ljudima koji... Samo pa ja objašnjam konkretno. Sad ne znam ako ćete u četiri rečenice, ja ne umem. Nemam takve kapacitete umne. Međunarodni ugovor o građanskim ili političkim pravima lepo kaže, a to je zakon. To je zakon u našem pravnom saobraćaju koji postoji već decenijama. U svom članu 23 kaže da je brak isključivo vezan između muškarca i žene. Znači, poslednja presuda Evropskog suda za ljudska prava, kada je bila tužba na K i Š, prezimena su tih lica protiv Austrije, kaže da Austrija nije u obavezi i nije prigovoreno Austriji što nema zakon, to je iz 2010. godine, što nema zakon o istopolnim zajednicima ili braku. Nema, no to su presude koje postoje. Evo, ja vas nisam prekidao, nemojte vi mene. Znači, mi apsolutno nemamo nikakvu obavezu, ni međunarodnu, niti bilo koju drugu. S druge strane, broj lica koji je bio prisutan na njihovom okupljanju, sad ovu nedelju, ukazuje da li je to neki veliki broj građana za koje je potrebno da se to definiše, uredi i tako dalje. U predlogu tog zakona o istopolnim zajednicama, tu su sve neke floskule u smislu kao ovo obaveze. Kaže, u svakoj zemlji od 5% stanovništva čini LGBT. Znači, to su sve neke površno davanje i tako dalje. Treća stvar, u tom zakonu koji je dat predlog, ovaj zakon o istopolnim zajednicama, ima nešto posebno što je provučeno, a to je vezano za prava na dete, od partnera s kojim si živo, koji je preminuo i tako dalje. Znači, nije tu samo pitanje sahrane i tako dalje. U svim zemljama u kojima je usvojen, to je izuzetno mali broj zemalja na planeti Zemlje koji je usvojio zakon o istopolnim zajednicama, pa one koje su otišle korak dalje, koji su usvojili zakon o istopolnim brakovima. Sljedeći korak smo imali oko dece, usvajanje dece i tako dalje. Kroz ovaj se samo provlači i to na jedan nemušt način, a to je oko izdržavanja. Šta je izdržavanje? Znate, nije ni pravno stručno napisano u tom predlogu vezano za decu. Tako da, to je njihovo viđenje, njihovo gledište, to je gledište gospodina Miletića. I ono što moram sada reći, nama se u Republici Srbiji, što se tiče manjina, zakon Republike Srbije, svi zakoni, svo pozitivno zakonodavstvo Republike Srbije prepoznaje samo jednu manjinu, a to je nacionalna manjina. I ne postoje druge manjine. Mi ovdje imamo provlačenje kroz to kao da postoji neka seksualna manjina ili tako te stvari. To su sve neke floskule koje se podvuku i onda se to više puta priča, mjesec, dva, tri, godinu, dve, tri, pet i onda se kao postoji seksualna manjina. Znači, za tim apsolutno nema potrebe i ja mislim da zakon o istopolnim zajednicama, barem za sada, jasno je da ćemo naravno priliku gospodinu Miletiću da odgovori. Idemo na jedno uključenje. Naravno, prioritet imaju gosti i svi koji se uključuju. Zanima me naravno šta mislite. Ono što je važno, bez obzira šta mislite, da li ste pripadnik
pristalica ove ili one priče, naravno, kultura bez vređanja. Znači, želimo da na nivou razgovaramo i da sukobljavamo mišljenja, ali mišljenja sa argumentima. Dobro večer. Dobro večer, Igore. Poštovanje, izvolite. Pozdrav za vas i za vaše goste, pogotovo za gospodina advokata, kako bi ime. Nebojša Vaperović. Da, pod jedan. U Gruziji patrijarh je izašao sa sveštenstvom i stopirao tu kolonu. To je kolona, imaju pravo ljudi. Ja ne ulazim u privatno šta rade u četiri zida, ali to se zna da je bolest. Bolest treba lečiti. Halo? Da vam kažem nešto. Bolest, ljudi koji prate moje emisije znaju moje stavove, ali bolest, nisam siguran do koje godine, 1986. godine. Homoseksualizam je tretiran kao bolest, evo, gospodin Perović, mi spravili do 80. Udruženje psihijatara Amerike je to uklonio. Ja sam rođen 86. godine, dakle... Da, da je i dalje bolest, ali vi se naslažate s tim. Dakle, više od tri decenije... Ništa ja nisam rekao. Više od tri decenije zvanično... Nije bolest. Izvolite. Nije bolest, jel? Kažem, 86. godine... Da, znam to. Tako da je, mislim, tu i naša crkva i patrijarh su trebali mnogo drugačije se postave. Pod jedan. Može da pričam kog šta hoće, bolest, nije bolest, znamo svi šta je. A ljudi imaju pravo da žive, njih niko ne tira. Druga stvar, evo ja da izađem ulicom, da šetam go, šta će biti? Priveće me Milića i smjeće me u Lazu Lazarevića, tako? Pa ako izađete gore na ulicu, vrlo verovatno ćete biti privedeni, da. Pa da, e sad, pogledajte vi sliku Beograda u subotu. Ono je tuga i žalost, sveta srpska pravoslavna zemlja, svetosavska, šta je dočekala? Čita Beograd se blokira, zatvara se zarad... Ja opet kažem, koja su prava ugrožena gospodinu Miletiću? Isto mene može neko da udari koji njega na ulici. Ali ne iz tog razloga što ima neko seksualno opredeljenje drugčije. Tako da ja, on je zaštićeniji od mene na ulici nego ja. Ja bi stvarno volio da država ovde bude, a ne ovo pod pritiskom. Pa sve ove normalne države, da kažem, Iran, Rusija, Turska, svi su zabranili to. Imate li neko pitanje za moje goste? Pa imam, ja sam rekao, gospodin Miletić, ja stvarno ne mislim čovjeka da vređam gospodina, ali ja mislim da je to što su rekli do 86. godine, zna se kako se tretiralo. A za gospodina advokata, zašto naša država ispunjava sve evropske ove ultimatume? Hvala na javljanju, hvala na uključenju. Zamolit ću naravno, pošto meni je cilj da u emisijama o svim mogućim temama uvek imam dve strane i cilj mi je naravno da i oni koji se javljaju uvek možete da iznesete mišljenje, samo da budemo kulturni i bez vređanja. Gospodine Miletiću, osjećate li se vi, da kažem, ugroženo i evo kako gledalac kaže, on je zaštićeniji od mene. Smatrate li da vam, da kažem, fale neka prava ovom društvu? Ako imam partnera, ne mogu da postati u bolnici. Ako imam partnera, ne možemo nasledimo jedan drugi. Apsolutno ne možemo nasledimo drugi. A što se tiče... Zdravstvenu zaštitu. Vi to možete sa vašom suprugom, ja to ne mogu. Dakle, sve je diskriminacija što vi možete sa vašom suprugom, a ja ne mogu sa svojim partnerom. Dakle, u istoj uporedljivoj situaciji, mi možemo živjeti 30 godina, mi nemamo nikako pravo. Dakle, imate taksativno koja bi zakon trebalo rešiti, vi to možete, ja ne mogu. Dakle, tu je velika razlika. Dakle, naravno, također, kada neko zna da pripadate LGBT zajednici i negde, ako se baš kao i ovaj gospodin ne slaže, pa malo je agresivniji, pa malo je ovako i onako, dakle, taj će vas neko napasti. Dakle, to sam doživio, video sam ljudi koji su napadnuti. Dakle, ima mnogo slučajeva koji su prijavljeni godišnje. Većina ljudi odlučuje da ne prijavi slučajeve zato što se plaši da ode u policiju, a plaši se zato što nije out, dakle, nije otvoren ili otvorena o svojoj seksualnoj orijentaciji pred svojom porodicom i ne želi da sutra stigne taj plavi koverat na kuću i slično. Dakle, zbog takvih razloga. Dakle, ljudi su diskriminisani, žrtva su nasilja i to je prilično jednostavno. Dakle, i ljudi se većinom osjećaju ugroženo. Dakle, to je jedna definitivna i vrlo poznata stvar svakom ko želi da bude dobronameran.
oni koji nisu dobronamerni, oni će reći da ništa ne fali, eto, njima je sve super. Ono što je činjenica, zašto ljudima to tako izgleda, je što prošlih godina mi više pričamo o LGBT zajednici, o tome postoji mnogo veća, kažem, postoji vidljivost problema, ali nije tačno da postoji, da postoji više prava. Država je donala od 2000. godine pa i do danas donosi neke zakone u kojima postoji klauzula zabrane diskriminacije po osnovu seksualne orijentacije. Seksualna orijentacija se eksplicitno pominje. Ona se ne pominje u Ustavu direktno, ali se kaže da je svaka diskriminacija zabranjena. A tako od zakona o radu do javnom informisanju, pa eto i ovo potpada pod to. Dakle, imate sve moguće zabrane diskriminacije po raznim osnovama, uključujući seksualnu orijentaciju i rodni identitet. Dakle, imate, prošetajte kroz zakon, ima 15 zakona koji to zabranju. Dakle, vrlo je jasna obaveza u društvu koja postoji i ono što je jako pogrešno i ružno ponavljati stalno da je to nekakva obaveza stigla iz Evrope, da je nam to nameće zapad, to apsolutno nije tačno. A zakon o istopolnim partnerstvima nema nikakve veze sa Evropskom unijom. Nigde ne piše da kao to zbog članstva Evropske unije mora se donese. On mora da se donese zbog članstva u Savetu Evrope. Mi smo odlučili sami da budemo članica Saveta Evrope. Tamo postoji presuda. A ne mora ni po to. I opet pričate nešto što nije tačno. Dakle, 2015. o Jari i drugi protiv Italije. Dakle, presuda su se oni žalili i Evropski sud je zaključio jednostavnu stvar. Dve osobe istog pola ne mogu živjeti u pravnom vakumu. Država koja je članica Saveta Evrope mora prepoznati tu zajednicu. Da li će država odlučiti da se to zove brak, kohabitacija, vanbračna zajednica, istopolno partnerstvo, građansko partnerstvo, kako će ga krstiti, kako će ga zvati? Može bilo kako ga zove. Ali to mora se reguliša. Ne može da stoji onako dve osobe žive i ne reguliša. Znači, moja prijateljica živi sa svojom partnerkom, imaju tri sina, trojke su dobili, dakle, veštačkom oplodnjom, do koji imaju deca imaju 8 godina. I šta će sad? Jel to nije porodica? Šta je to? To je vama sad ništa prema zakonu. To ne može da bude. Po standardima Evropskog suda to ne može bude ništa. To mora da bude regulisano. Dakle, niko ne govori, i nemojte govoriti o braku. Dakle, niko ne govori o braku ovde. Mi govorimo o zakonu o istopolnim partnerstvima. Zakon koji su podnele poslanička grupa Zeleni, ovaj Zeleno-Levi front, se zove zakon o građanskim partnerstvima. Dakle, ni to nije brak. Dakle, ni u jednoj formi niko nije predložio u Srbiji brak. Gospodine Peroviću, jesu li dve žene koje žive zajedno, očigledno lezbijske orijentacije, od kojih jedna otišla na veštačku oplodnju, imaju tri deteta. Je li to porodica? Prvo da odgovorim ovako. Srbija nema obavezu, zato što je članica Saveta Evrope, da donese zakon kojim će regulisati istopolni brak, koji ćemo mi zvati zajednicom, pa to vam isto ovako. Nije ubistvo, nego je lišenje života. Što je samo igra reči. Sa druge strane, gospodin Miletić kaže kako imaju probleme ovde, imaju probleme ovde, imaju probleme ovde, imaju probleme ovde, imaju probleme ovde. Iz toga proističe sledeći zaključak. Da to tako nešto nije društveno prihvatljivo. Znači da društvo to ne želi da prihvati. Zašto onda neko na silu i uporno želi da menja sve iz društva? To onda nije ta demokratija o kojoj zovu. To je vladavina manjine nad većinom. Vladavina manjine nad većinom je fašizam. Znači, kada želje manjine treba da budu pravila i obaveze pod kojim će se podvesti većina. Znači, još jednom, mi nemamo obavezu, ponovit ću se s početka, Srbija ima obavezu između narodnog ugovora koju je usvojila Skupština, donela zakon o ratifikaciji. Znači, konvencija, to je povelja. Pakt, to je ugovor ili savez. I Srbija, svaki međunarodni dokument koji je potpisala i koji je u Skupštini potvrdila ili verifikovala, zove se zakon o potvrđivanju toga i toga. U ovom slučaju je potvrđen taj i taj zakon. A to je zakon u kojem piše da je porodica isključivo zajednica muškarca i žene. I to je tačka. Ako vi hoćete brak ili porodicu, znači mi ovde sad pričamo o zajednici, i onda gospodin Miletić malo posle par minuta ne zna da je pre toga pričao o zajednici, a ne o braku, a onda posle 3 minuta odmah priča da njegova dobra drugarica ima porodicu.
Znači, vi prvo se dogovorite sami sa sobom. O čemu pričate? O porodicama ili o zajednicama? O čemu pričate? To je porodica. Znači, evo sad ste vi dali odgovor. Znači, to što govorite da je istopolna zajednica i porodica. Tako je. Znači, to što pričate da je to istopolna zajednica, pa su u tom predlogu naveli da to nije brak ili porodica, vi ste sad sami demantovali one koji su podnosili. A vi ste sami, znači, mi ovde sada pričamo sledeće. Da se ovde traži da se regulišu istopolni brakovi porodica i da se porodica između dva... Pa vi sad prepričate porodica. Pa morate prvo sa sobom da raščistite vi lično i onda vaši saborci. Zašto se vi zalažete? Znači vi pričate... A što ste pre rekli porodica? Zato što je to porodica. Pa je li se borite vi za porodicu? A zašto se borite? Za porodicu ili za zajednicu? Za porodica. E, ta priča o zajednici, to su ona mala vrata. Da se proba da se pođe na mala vrata. Znate, mi danas u Kanadi, Sjedinjenim državama i pojedinim zemljama Evropske zajednice imamo i usvajanje dece od strane istog pola i tako dalje. Pa jeste, imate dete koje ima dve godine i koga usvoje istopolni partneri. To dete raste pod tim dojmom i tim utiskom. Naše društvo to ne prihvata. Zato postoje ti problemi o kojima se priča. Sve što naše društvo ne prihvata, da mi onda to nemamo. A šta trebamo? Ono što ne prihvata, društvo da prihvata. Pa znači, naše društvo je za smrtnu kaznu, vi bi se sudu uveli smrtnu kaznu. Nemoguće uvesti smrtnu kaznu. Zašto smo članica Saveta Evrope i ne možete uvesti? Slušajte. Može da većina građana... Slušajte, ne prebacujte vi. Ne možete uvesti... Ne prebacujte, nemojte da se igramo igre reči. Ne pričate o smrtnoj kazni. Mi samo pričamo o istopolnoj zajednici. Ista priča. Nije tačno. Nema veze što... Kako nije? Moramo izveći mi Saveta Evrope ako ću uvesti smrtnu kaznu. Dalje, ovim zakonom o istopolnoj zajednici, ponovit ću se, pokušavaju da provuku. Znači, na mala vrata, ponovit ću se, ne muštim. Ko? Recite mi ko prvo pokušao proučiti. Navijači Fudbalskog kluba Radnički. Navijači Fudbalskog kluba Radnički pokušavaju sa predlogom zakona o istopolnoj zajednici da provuku tamo nešto. Pa nemojte sad ko. Znači, da se provuče za decu. Znači, što je još, pazite, kaže, ima pravo da izdržava dete svog preminulog partnera, koje je to dete dobio iz prethodne zajednice, pa onda kaže da čak ima pravo da izdržava dete ukoliko, recimo, prostim primjerom, otac i majka su se razvali. I majka je dobila, recimo, dete i zasnovala je lezbijsku vezu. I sad imamo taj istopolnu zajednicu. Pa oni čak predviđaju neregistrovane istopolne zajednice i registrovane istopolne zajednice. Znači, sve ono što se tiče braka i porodice, imamo vanbračnu zajednicu, imamo bračnu zajednicu. Sada imamo neregistrovane. Šta je neregistrovana istopolna zajednica? Isto što i vanbračna zajednica. Znači, ukoliko je 3 godine, a ukoliko su zajedno, stiču pravi i tako dalje. Imate par članova koji su podvukli za decu, pa se kaže ovako, da ukoliko drugi roditelj nema mogućnosti, pa sad nedefinisan pojam u pravu, kaže da izdržava to dete, onda član istopolne zajednice u kojoj je preminuo prethodni član stiče pravo da ono izdržava to dete. To se toliko ispod žita podmeće. Znate, provlači se ispod žita da onda zaista stvara odnos koji se apsolutno u startu ne prihvata bilo što o tome da se priča. Znači, ako pričamo o sahranama, i ako pričamo o poseti u pritvoru ili ako pričamo o poseti u bolnici, to se sve može regulisati nekim posebnim zakonom koji uopšte nema da stvara istopolne zajednice, kao jednostavno potvrda, ako su to ta prava koja su samo vide, kod javnog beležnika izjavu da jeste i da možete iz toga da stičete prava. Pa zato što nije društveno prihvatljivo, gospodine Miletiću. Znači, sve što društvo ne prihvata, trenutno to ne može... Tako je. Društvo ne prihvata drogu, nećemo da je prihvatamo. Društvo ne prihvata krađu, nećemo da prihvatamo. I tako dalje se jasni svega toga. Između ostalog društvo... I nećemo da menjamo društvo. Znači, nikako ne... Pa znate šta? Hoćemo da menjamo društvo
Pa evo, društvo se zalaže, trenutno 76% je za posetu u bolnicama, 59% je za nasleđivanje i tako dalje. A ko je te statistike radio? Ipsos je radio na kom uzorku, kada, gde, o kome, o čemu? Na uzorku reprezentativni uzorak na 1000. Pa dajte, nisam vidio. Radio je prvo 2015. godine, pa ista pitanja su 2020. da bi se pokazalo da li postoji promjena ili ne. 2015. je bilo 45%. Da li ste za posetu u pritvoru? Pa da. A da li je bilo pitanje da li ste za istopolne zajednice? Nije. Bilo je da li ste za brak. Za brak ljudi nisu. Nisu za usvajanje djece. Za ta dva nisu. Nije. Bilo je da li ste za posetu u pritvoru? Da. Da li ste za posetu u bolnici? Da. Da li ste za sahranjivanje? Da. I za usvajanje djece još manje, 22%. Ali kada računite prava konkretna, za to je velika većina građana Srbije. Sad idemo na veliku većinu građana Srbije. To što se vama ne sviđa, ne mogu ništa. Ali ne ide tako. Vi prepričate kako. Vi imate problem svuda, na svakom mestu, a onda posle 7 minuta kažete da u stvari velika većina jeste za to o čemu... Pa to opet nešto je suprotstavljeno jedno drugom. Vi sami sebe pobijate. Onda znači da to istraživanje nije tačno. Idemo na jedno uključenje, nastavljamo. Ako vi pričate da je realnost drugačija... Ja vam govorim kako istraživanje. Jeste li rekli da je realnost drugačija? A onda navodite istraživanje da je drugačije. Pa šta je tačno tu? Šta je istina tu? Diskriminacija i nasilje postoje. Dakle, ljudi su... A imamo istraživanje koje kaže dajte brakove, jeli? Ovo je istraživanje koje govore o nečemu drugom. Dakle, ljudi su na ulici pretučeni i pretučeni su... Čekajte, ako u istraživanju je većina za to da postoje brakovi, pa spomni čak i usvajanje dece, što bi vas onda rekodirao? Rekao sam vam da za brakove i usvajanje dece nije većina. Dakle, četvrtina građana Srbije je za to. Možete ovako da kažete, četvrtina od 1000 ispitanika, pa ja ne mogu da vam dozvolim. Na 1000 ispitanika ne postoji. Postoji. To su podvale koje se ponovo nude građanima u posljednjih 20 godina. Statistika i statistika. Ko kažete podvala? Pa jeste. To se teorije zavare stvarno. Nisu. Evo, ja ću da organizujem ispitivanje i znaću ciljano koga ću da zovem. Organizuj. Idemo na jedno uključenje, ukoliko ste imali strpljenja da budete tu. Dobroveče. Dobroveče, poštovanje. U programu ste, čujemo vas. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite, odakle se javljate? Na isti način poštovanja pozdravljam tebe, Igore, i tvoje učesnike, da ne kažem goste. Pa evo, dosta toga je gospodin advokat Perović rekao i pogodio ono o čemu sam ja hteo da kažem par reci. Nije pogodio, nego rekao u stvari o što sam ja hteo da kažem. Bilo je reći da je od 86. godine... Prosite samo, molim vas, samo evo kratko, izvinite, bukvalno kratka anketa. Da li ste vi za istopolne zajednice, da li ste za posete istopolnih partnera u bolnicama, u zatvorima? Evo, ako možete na ta tri pitanja mi odgovorite. Molim? Da li ste vi za uvođenje istopolnih zajednica u Srbiji? Ma ne. Igore, ovdje se oni pominju i glavno je da reše imovinska pitanja neke međusobne odnose. Gospodin Perović je advokat, a ja sam nekakav pravnik. Nije uslov da imaju oni istopolne zajednice ili brakove, to je samo istopolna zajednica, to je drugi vid braka i tako dalje, da to ide dalje. Imaju oni mnogo načina da to reše imovinska prava, ako hoće, izvolite što rekao advokat Perović kod javnog beležnika, pa tamo se dogovorite, imate ugovor o izdržavanju, imate drugi nekakav pravni osnov, treći nekakav pravni osnov, pa regulišite ta svoja prava međusobna. Tako da nekakva priča o istopolnim zajednicama, to je ispričana priča i ja mislim da to nikada u Srbiji ne bi trebalo da prođe. Ali, kad se tiče ljudskih prava, samo da budem konkretan, kad je održavana ta parada ponosa, samo da vas pitam koliko je stambenih ulaza zatvoreno, koliko je hiljada građana blokirano, čije su sad ljudska prava ugrožena? Da li ovi koji treba da izađu na ulicu i da obave svoj nekakav posao, da li mogu da prođu jer je ulica blokirana zbog parade ponosa? A ono što mi pada, što sam uočio prošle godine, nije pisala parada ponosa,
nego ponos Srbije, još grđe, još teže. To što ima neku drugu seksualnu orijentaciju, to ništa nije novo, to pamti veka postoji. Ali propagiranje, to javno ne dolazi u obzir. Hvala vam za sada. Hvala vam na javljanju. Evo, da kažem da je to neka vrsta teme. Taj dan se dešavala i, nećemo da kažemo vojna parada, ali jedna parada promocije najmlađih oficira Srbije. Treba negde da činjenica da je određen procenat građana jeste deo LGBT populacije. Neki su naše komšije, neki su lekari, pekari, apotekari. Znači, činjenica da ne možemo ići ni đonom ni nasiljem, i to jesu ljudi koji su deo ovog društva. Ja apsolutno sam među onima koji kažu parada tih mladih oficira je za mene parada ponosa. To je ponos. Vera, crkva, vojska. Ja sam ona apsolutno desna, tvrda struja koja stoji iza tih reči. Ali opet kažem, nema rešenja, imate i one radikalne, mi bismo to ovako... Znači, nasilje nije rešenje. Treba da se prave emisije, treba da pričamo, treba da diskutujemo, pa da vidimo gde možemo da se nađemo, većina i manjina. Da li je ugrožavanje prava ljudi to što taj dan, kako je gospodin rekao, neki nisu mogli da izađu na ulicu, da prođu nekom trasom? Da li vi to posmatrate sa te strane? Kuda nisu mogli da prođu? Dakle, tog dana je veći deo Beograda bio zatvoren zbog vojne parade. Dakle, ja živim isto u centru. Dakle, mnogo veći deo Beograda bio zatvoren zbog vojne parade prethodni dan zbog probe. Građani nisu mogli da prođu, pa se niko nije... Evo, ja sam bio tu da nisam mogu prođu ni s jedne i s druge strane. Dakle, prolazio sam, strpljivo su čekali i prošli. Dakle, to je sve desilo taj. Tada, tog dana, pored vojne parade i pored Prajda, je bilo u Novom Beogradu isto neki maraton gde je bio isto zatvoren jedan veliki deo Novog Beograda. Često se zatvaraju ulice zbog raznih manifestacija. Građanima se to manje ili više sviđa. Ja to potpuno shvatam i delim to sve. Ja živim u ovom gradu. Pride je jednom godišnje i bilo je ove godine zatvoreno minimalan broj ulica. Dakle, nama je bilo ono od Slavije do Moskve, dakle, Kralja Milana, već gore je bilo sve otvoreno. Bila je Nemanjina, već dalje posle od Birčane je bilo sve otvoreno. Dakle, to su bukvalno nekoliko ulica oko Manježa koje su bile zatvorene. Ove godine je baš bilo minimalno zatvaranje, nije bilo nekog šireg prstena i sl. Dakle, to je trajalo nekoliko sati i ja ne vidim zaista nijedan problem. S druge strane, zašto svako ima pravo da napravi manifestaciju i da eventualno bude zatvoreno par ulica, a kada neko, kada ja i moji kolegi pravimo Pride, zašto to ne bi smelo? Dakle, svako u gradu ima pravo da protestuje, da skrene pažnju na neke probleme koje ima, to je potpuno okej i ne vidim zašto mi ne bismo imali pravo na to. Zašto se to samo uskraćuje LGBT zajednici? Zašto je to jedina zajednica koja se kaže ne, vi ne smete to da radite? I to traje veliki niz godina. A da li vi, evo sad konkretno pitanje, kada se govori o toj većini, razmišljate li vi da li sama šetnja na neki način, da tako kažemo, iritira tu većinu? Mi smo imali te, mislim da ove godine nije bilo, što je dobro i pohvalno. Prošle godine imali neke incidente koji se opet i ove godine kače, koji su mene prvog duboko povredili. Jednog, da me ne sati neko, bio je Albanac, mogu da bude i Srbin, i Hrvat, i Turčin, i bilo šta, koji je golu zadnjicu okretao ka crkvi Svetog Marka. Mi znamo čije su tamo mošti. To je mene kao vernika duboko povredilo. I verovatno u tom naletu besa da mi se našao ispred mene ne bi bilo dobro. I verovatno je hiljade onih koji, kada neko skine i golom zadnjicom pokaže ka toj crkvi, izazovete sve najgore u čoveku. Jeste li vi... Ajde kažem, jeste li vi to sankcionisali, osudili tada taj postupak? Razumete li da takav jedan postupak može da mnogo unazadi, kada dođemo do neke tačke, da se razumemo da to može... Naravno. Svake godine na svim medijima, verujem i vašem, postoje obaveštenje o ulaznim punktovima. Na ulaznim punktovima se nalaze naše obezbeđenje, policija i nalaze se naši volonteri. Oni ne dopuštaju da se unese bilo šta što možda bude uvredljivo, bilo šta što možda bude kontroverzno, što možda veđe javni moral, bilo šta. Dakle, zato postoje ulazne tačke i ulazne punktovi.
Prošle godine... Nisu oni kontrolisali, pa iz tog razloga je slučajno ušao ovaj čovjek. Inače, u prethodnih 15 godina na svakoj paradi su kačili slike mitropolita, patrijarha Pavla, izvrgivali ruglu, ikone pravoslavne i tako dalje. Ovo je mantra koju priča. Ma pustite. Samo da, gospodin, završi. To je mantra. Dakle, prošle godine zbog zabrane mi nismo imali ulazni punkt. I ponovit ću ovo što sam ja rekao. Nije bilo nikakve kontrole. Ranih godina, kada je postojalo nekoliko slučajeva gde je postojalo različito razmišljanje, da li, na primjer, draga kraljica može nosi srpsku narodnu nošnju ili neko može nešto drugo, dakle, podnošene su krivične prijave protiv tih ljudi. U tim slučajima neko podnosi krivične prijave i svako misli da je nešto uvredljivo, može se obrati sudu. Dakle, u sudskom postupku se utvrdi da li je to bilo uvredljivo i to su neki činili. Koliko je meni poznato, opet nemam informaciju o svim slučajima, u većini slučajeva do sada koje ja znam, su odbačene te krivične prijave da nije bilo uvredljivo i da nije bilo izvrgivanje ruglu i tako dalje. Za taj slučaj prošle godine verovatno ne bi bilo dozvoljen ulazka da smo mi mogli i tako dalje. To je potpuno jednostavno stvar. Što se tiče većine, to je potpuno nešto što ne postoji u pravnom sistemu. Dakle, mišljenje većine o nekom javnom skupu nema nikakve veze sa održavanjem tog javnog skupa. Može meni da se ne sviđa protest malinara, apsolutno, da sam ja zgrožen malinarima i tako dalje. To je dozvoljeno. Dakle, to je po zakonu. Imate 4 slučaje kada neki skup može bude zabranjen i koliko god da se meni ne svidilo ili većini građana, čak i da se 99% građana protivi nekom skupu, to je dozvoljeno dok god su sve ispunjene svi zakonski uslovi. Dakle, potpuno to je jednostavno. Ne postoji nigde zahtev da se to svidi, da se skup svidi i da je to lepo nekom ili da to prihvata većina građana Srbije. Tako i u ovom slučaju, tako i svim drugim skupovima koji se održavaju u gradu. Ja sam potpuno siguran da za svaki skup koji uzmete, za primer, bukvalno svaki, će postati dosta građana, evo i vaših gledalaca, koji će vam se javiti i reći da je to bez veze i da oni nisu za održavanje tog skupa. Gospodine Peroviću, pomenuli ste prethodnih godina situacije da se, ne znam, Bogorodica nosi na genitalijama i tako dalje. Makar svi zakoni ovog sveta rekli da je to ispravno, ja sam prvi koji nisam nikakav ni vandal, ni huligan, ni navijač. Ja sam prvi taj koji bi do posljednjeg daha se protivio tome i ako treba i fizički se sukobio da mi neku Bogorodicu ne nosi na genitalija. E sad, šta kaže zakon? Da li smo mi, na primjer, onog pojedinca koji je skidao i išao golom zadnjicom ka crkvi Svetog Marka, da li imala osnova da on bude uhapšen, da on ne izađe iz Srbije, da bude osuđen, ili nije počinio nikakvo krivično delo? Pa mislim, dobro, sad za neku osudu strogu, to je više... Strogu, mislim, imamo li mi i dalje kategoriju javnog morala? Pa tako da, javni red i moral. Sa druge strane, ovo što kaže gospodin Miletić, na svakoj paradi do sada, izvrgivani su u ruglu crkveni velikodostojnici. Crkveno i velikodostojnici. Na svakoj paradi od 2011-10. su izvrgivani u ruglu crkveni velikodostojnici. Naše crkve i ikone su u ruglu. Znači, vratite, imate na YouTube-u klipove, ako meni ne verujete, i odgledajte. To je pod brojem 1. Bio sam na svakom. Jeste vidjeli na paradi pa ste videli to lično? Pa da vam kažem, ja sam do sada u više navrata imao posebno i neposredno vezano za Pride. Neki ljudi bi branio, neki zastupu i tako dalje. Pa to su napadali, verovatno. Pa to sam, da, pa ne, zaboravio sam. Moram samo još nešto što sam ovde, ili ispred mene je ovaj predlog zakona o istopolnim zajednicama, samo da pročitam ovo do kraja da bi zakonski razjasnili. Hajde, ja ću zamoliti gledalca da ostane na vezi ako to nije problem. Što je gospodin Milić rekao da postoji poslednja presuda Evropskog suda iz 2015. koja je zamenila ovo iz 2010. vezano za protiv države Austrije. Potrudit ću se brzo da pročitam. U slučaju Oliari i drugi protiv Italije 2015. godine, Evropski sud na talasu zakonodavne aktivnosti država članica uvažavajući činjenicu da sve veći broj država članica prizna i reguliše ili istopolnu zajednicu ili istopolni brak, od 47 država članica 24 je uvelo određeni oblik registrovanog partnerstva, staje na stanovište da odsustvo regulative u ovoj oblasti predstavlja povredu prava na privatni i porodični život istopolnih partnera, odnosno da je pravna zaštita koja je u tom trenutku bila priznata italijanskim pravom nepouzdana i da ne obezbeđuje suštinske potrebe istopolnih partnera, jer su oni međusobno ugovorom regulisali. Pitanje zajedničke imovine, prava na izražavanje, nasljedna prava, te da bi najbolji način zaštite prava bilo priznanje građanske zajednice ili istopolnog partnerstva. I onda kaže sledeća rečenica. Sud je stao na stanovište da
Iako je 11 država članica omogućilo sklapanje istopolnog braka, ne postoji, još jednom ću pročitati, ne postoji, pa ću još jednom da pročitam, ne postoji obaveza država da istopolnim parovima omoguće sklapanje braka. Pa to je tačno, to vam ja i govorim. I sada mi imamo sljedeću stvar, da se pokušava kroz istopolnu zajednicu da se provuku sva prava iz braka. Pa na kraju i pravo oko dece. Vi mislite, to je terminološka maska. To je samo igra reči. I prava oko dece. Znači ovdje je sve stavljeno, i penzija, i prava na ovo. E, sve to dobro. Manje više, ajde u to da ne zalazimo. Ali i prava oko izdržavanja dece koje potiču iz heteroseksualnog braka. Znači, i sada, ponovit ću se na početku, nije ubistvo, nego lišavanje života. A ovo što ste me pitali za ikone, kada neko želi, znate, crkveno učenje je sledeće. Da onaj koji je protiv reda u svemiru, odnosno kosmosu ili na planeti Zemlji, i crkveno učenje se trudi da se prepozna harmonija i pravilo koje postoje u prirodi. Između ostalog, prirodno je da postoji zajednica, brak, kako god ćemo da je zovemo, na kraju krajeva porodica, to je pravo ime, ali je po rodu, znači imaju rod po rodu, između muškarca i žene. I ako je Bogorodica nešto što je simbol bilo koje hrišćanske crkve, naročito pravoslavnih crkava, i ako u okviru neke parade ponosa neko ikonu tu stavlja na međunožje ili međunožje, onda je taj sušto suprotan od onoga što propagira, govori i što nas uči crkva i sveti oci. A suprotno od onoga koji je tvorac planete, znamo ko je. Onaj koji želi da uništi planetu. Znači, kako postoji crno, tako postoji belo. E, tako imamo tvorca, a sa druge strane imamo Nepomnjanika. E, sad, pitanje je ko je sledbenik tvorca, a ko je sledbenik Nepomnjanika. Odnosno, ko se klanja tvorcu i zahvaljuje tvorcu na postojanju, a ko Nepomnjaniku. Želite reći da je to neka vrsta sodomizma? To je moj odgovor na, pa, mislim, satanizma više. Znači, onaj koji uzima ikonu Presvete Bogorodice i stavlja je na međunožje, znači, taj želi do kraja da je ponizi. A onaj koji želi da ponizi veru hrišćansku je oni koji su u okviru satanskih sekti. Znači, oni su okrenuli krst naopako, pljunuli su na krst i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Sve ono što propagira satanska. Idemo na jedno uključenje. Nastavljamo razgovor, nastavljamo debatu. Dobro večer, ukoliko ste još uvek tu. Niste. Zamolit ću evo sada, obećavam. Sljedećeg gledalca ću odmah uključiti. Gosti, naravno, u studiju imaju prednost, a ja želim da se razgovor čuje do kraja, ali pozovite ponovo, uključit ću vas bez čekanja. Kada čujete da su takvi postupci satanizam, šta je vaš odgovor? Moj odgovor, pazite, ne operišem u terminima satanizma i sličnih stvari, zaista to ne mogu komentarišem. Ono što mogu da komentarišem je konkretni slučajevi za koje neki kažu da su ih uvredili, koji su se desili eventualno na Prajdu i koji neki kažu da su ih uvredili. Ja do sada znam koji su nošene nošnje, neko koji je nosio neki transparent koji je imao tadašnjeg patrijarha, imao je jedan koji je nosio svetiničku odoru jedne godine. Dakle, svake godine znam taksativno koji su se pojavili. Ili je stigla prijava, ili je policija tražila naše izjašnjenje. Dakle, znam sve te slučajeve taksativno koji su bili. To je jako mali broj slučajeva. I mitropolita. To prvo nije bilo svake godine i to je jako mali broj slučajeva. Dakle, postoji neki, vi ste advokat, ja sam pravnik. Dakle, postoji pravni sistem i vladavina prava u zemlji. Svako ko bi se to desilo, podnese krivičnu prijavu, sud utvrđuje činjenice i utvrđuje da li je krivičan delo. Ukoliko jeste, snose se posledice. Po zakonu. Ne sudimo u TV emisiji. Ja, to što ste rekli da je neko stavljao... Pa kako vi ste presudili društvu? Ja, stavljanje ikone na genitalije je nešto što kruži internetom kao neka priča. Ja to nikada nisam video. A znam sve slučaje. Da li to je ispred vlade Srbije, ta fotografija? Kada?
Ja to nisam vidio. To na genitalima. To nisam vidio. Izvinite. Takvu stvar nisam vidio. Da se može naći takvu fotografiju. Ne mogu govoriti nešto je satanizam, nešto nije. To zaista nije u redu. Mi smo građani, građanke ove zemlje. Imamo ista prava. Dakle, da se prošetamo, ukažemo na svoje probleme i slično. Nema tu nikakve velike razlike. A što se tiče tih stvari koje nisu prihvatljive, mi se uvek trudimo da toga ne bude. Dakle, trudimo se da na ulazu apsolutno sprečimo takve stvari. Sve što bi bilo kome moglo bude problematično. Znam da ste sada na vezi ponovo. Dobroveče. Neću vas sada pustiti da čekate ako isti gledalac. Dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, Zorane, ako sam dobro čuo. Nije, nije ovaj zbaljiva. Aha, izvinjavam se, izvolite. Nije problem nikakav. Imam pitanje za gospodina Mitrova, što... Gospodin Miletić zastupa prava, gospodin Perović je sa moje desne strane drugi. Da, gospodin Perović, ja poštujem, poštujem jako pravi hrišćan, da ne govorim ništa. A ovoga, gospodin Miletić, pitan, da li on ide u crkvu? Da li veruje u Boga? Miletić, odgovorite. Verujete li u Boga? Ne čujete? Dobro, to je... Pitanje lične prirode. Da, da, pitanje lične, ja ću ostaviti gostu, naravno, izbore, da li želi da odgovori. Molim gledat... Da li idete u crkvu i da li verujete u Boga? Da, to je pitanje... Pitanje je lične prirode, gost može, naravno, da ne želi da odgovori. Ali jedno pitanje, da li neko insistira na nešto što, kao, ja garantujem da u Srbiji ima preko 20% brakova koji nisu venčani, kao kaže, Da. A koliko njih ima? Da li ima njih 5%? Pa oni hoće više nego ovi. A ko smeta ovima što nisu venčani i žive, imaju djecu i usvajaju djecu, imaju pravo. A kako ti sebi pravo? Ko će sebi rađa dete? Ko će sebi da da dete? Reci, objasnite mi. Dobro. Jasno je. Molim samo gledalci koji se javljaju da utišaju. Da utišaju TV prijemnike, zato što se lakše čujemo bez mikrofonije. Hajde da nastavimo samo oko one sporne fotografije. Postoji fotografija na internetu, mislim da na jednoj je Bogorodica Međunožje, a drugi je transparent, mislim da je blaženo počevši mitropolit Amfilohije. Sveti. Sveti džed. Eto, ja jesam, naravno, vernik Srpske pravoslavne crkve i mene jeste to povredilo, jer ja gledam zaista da ne vređam nikoga. Mene to jeste duboko povredilo. Ne znam koja je godina u pitanju, ali je činjenica to je raskrsnica kneza Miloša i Nemanjine ispred vlade, između vlade i ministarstva spoljnih... To je 2014. To je taj... Ministarstva spoljnih korone to bio. Bio je postupak protiv toga, ali ja ne znam kako sam kraj završio za to. Da. Ali postupak je bio protiv toga. U svakom slučaju, hajte da se vratimo. Evo sad je bila i ta opaska. Trudim se naravno da ne dozvolim ono što će bilo kog mog gosta da uvredi. Bilo je pitanje ko će tebi da rodi dete i tako dalje. Znamo da ne može da se rodi dete u odnosu dve žene i odnosu dva muškarca. A sad imamo taj, da kažem, da li je to problem, da li je realnost... gde u mnogim istopolnim zajednicama. Kako već zakon definiše? Postoje deca. Zakon ne definiše, zakona nema. Zakon ne definiše. Je li to problem? Je li to za vas, evo sad ću da budem direktan i grub, da li je za vas to otimanje dece, ako imate decu iz prethodnog braka, neko uđe u zajednicu žena sa ženom, muškarac sa muškarcem? Kako vi na to gledate, ne kao advokat, sad me zanima prosto kao čovek, koji znam da je tradicionalista. Da zanemarimo zakon. Moram samo prvi što je rekao Zorana, koji je pitanje gledalac za mene hrišćanin. Ja se samo trudim da budem dobar. A ne mogu da kažem da sam dobar i da sam hrišćanin, nego samo da se trudim koliko mogu. Da se našao, vi ste advokat, tako da... Dobro, kažem da... Nešto hoću da kažem. Jednostavno, rode se ljudi sa takvom potrebom. Ili da je zovemo seksualna orijentacija. I mi te ljude moramo da prihvatimo da su oni deo našeg društva. Iz mog ugla, iz ugla većine gledajući, jako je teško da se to prihvati ako je to neki uži član porodice. Međutim, vremenom se i s tim ljudi moraju pomiriti. To je živo biće i čovjek se jednostavno rodio s tim.
I mi moramo da im damo svaku podršku za njihovo nesmetano odvijanje života. Svakodnevno. Školovanja, učenja, završavanja, sticanja i svega života. E sad, ukoliko se od strane udruženja tog ljuda, sad ne znam kako, vi ste predsjednik Pride, ali tako? Nisam predsjednik, ja samo jedan. Direktor, pa ne znam sad, ne znam, evo, ne znam. I ukoliko postoji neki predlog da dođe do toga da se usvoji neka zakonska regulativa koja će urediti vaše međusobne odnose, zašto ponovo, da li to neko namerno radi u okviru vašeg udruženja, pa provocira većinu, pa onda priča zakon o istopolnim zajednicama. Samo me saslušajte, evo, ja vam nudim rešenje. Samo me saslušajte. Nazovite ga zakon o pravima ljudi koji žive zajedno. Pa onda ta prava nabrojite koja su vam osporena. Pravo na penziju, pravo na zdravstveno osiguranje, pravo na to. Zašto vi sada pokušavate igrom reči? To mi je sasrado, ne ja. Igrokaz. Ponovo imamo igrokaz. Nije brak, nego je zajednica. A onda ta zajednica ima sva prava koja ima i brak. Pa pitajte ministarstvo. I onda vi, pa nije ovoga predlagač ministarstva. Ja sam bio član radne grupe. Ovo se nalazi na sajtu ministarstva. Sedele su sva ministarstva, druga, to kada smo radili. Kog ministarstva, samo da preciziram. Kako se zvaše... Kako se zvaše ministarstvo? Za ljudske i manjinske prava ili... Ne. Kako se... Koje ministarstvo pitanje? Ministarstvo za ljudske i manjinske prava i društveni dijalog. Tako, znam da ima neko... Evo, jeste. Nadzor na primjenom zakona vršće ministarstvo za ljudske i manjinske prava i društveni dijalog, a u pogledu primjene u diplomatsko-konzularnim predstavništvima i Ministarstvu spoljnih poslova. Efekti primjene zakona pratit će se periodično kroz dostavljanje izveštaja od strane svih relevantnih organa i institucija. Ovo piše, jeste. E, sada, ovo je nešto što je, ponovit ću, društveno neprihvatljivo. Pa šta je nešto društveno neprihvatljivo? Svakako stvari su bile u Srbiji društveno neprihvatljivo. Slušajte, vi ste rekli, sad kažete šta ima veze. Znači, vas sad baš briga za sve druge. Ali, gospodine, sve vreme sami sebe pobijate. Moja potreba da budem registrovan sa svojim partnerom, eventualno, ne može da zavisi od ostalih ljudi koji se neće registrovati. Jeste, ali i ne može da se izjednačiti vaše... Verujte mi da može. Znate zbog čega? Zato što zbog mog mišljenja i mišljenja većine, vi uporno ne možete godinama tu paradu, ako već to je tako, ko što vi kažete. Znači, vi budete žalio nešto slično, moram ja da se izdašim. Ne možete ponižavati i omalovažavati većinu, gospodine Miletiću. Evo je sad savjetujem ovako. Znači, promenite rečnik i način na koji ćete pojašnjavati vaše probleme. Probajte i učinite da budete društveno prihvatljivi. Nemojte voditi rat sa većinom. Nemojte uvek gurati prst u oko većini. Znači, vi možete dati predlog nekog zakona koji će urediti prava, a neće biti istopolna zajednica. I nemojte pravo na penziju, pravo na sahranu i ostalih ovih pet prava na koja se pozivate, pa i nasledno pravo, da pričate o tome, a da podvlačite to ispod žita da hoćete da izjednačite porodicu istopolnih sa heteroseksualnim. Zašto? Iz prostog razloga. Zato što porodica muža i žene je od značaja za planetu Zemlju, jer ona održava ljudsku vrstu. I iz tog razloga nikada, pa ja promenio svoju seksualnu orijentaciju, ne može se izjednačiti i biti isto porodica od muža i žene i žena koja rađa decu. Pa ovaj zakon, to ministarstvo, verujte mi, nisam se s ovim dok mi Igor danas nije pozvao. Danas sam ga, evo, bit ću krajnji iskren, još štampo i pročito, da bi se pripremio za razgovor. Ja sam profesionalac, sve što radim su napred, ne volim ništa površno. I ja ću se sutra obratiti i ministarstvu, i predsjednici vlade, i predsjedniku republike,
a od ranije znamo stav predsjednika Republike, da je ovo zaista nešto što nije dozvoljeno. Znate, postoje zakoni koji su se ranije donosili, ali ti zakoni bi se nazvali mrtvi zakoni, mrtav zakon. Znaš šta je mrtav zakon? Onaj koji se ne može primeniti u životu. Znači, ukoliko mi pričamo o razvoju društva i o nečemu, ne možemo razvijati društvo tako što će se vlast inatiti većini naroda. A ovo, ministarstvo ovo i ministar koji je na čelu ovoga, sa ovim će samo doprineti, jer na posljednjim izborima imamo veliku razliku od glasova koju je osvojio predsjednik Vučić u odnosu na to koliko je osvojila Srpska napredna stranka. Ovo će dodatno kod naroda, i onako nam slede izbori za par meseci, uniziti i smanjiti rejting Srpske napredne stranke. Pa neka se dobro, neka dobro razmisli, neka dobro razmisli vlada Republike Srbije šta čini sebi i kako gura prst u oko sebi samoj. Gledali smo izjave Tanja Miščević, ministar, kako se ne varam, za evropske integracije. Ja ne, ona je za integracije, ali nije za ovo ministarstvo. Gordana Čomić je bila, čini se, tada ministarka. Gordana je sadašnja ministarka za evropske integracije, rekla je da smo napravili Tanja Miščević. Tanja Miščević, Gordana više nije u vlasti. Da, Tanja je sada. Rekla je da je napravljen veliki iskorak, jer podsjetila je, čini mi se, na 2001. Tu je bilo svega, i onog šutiranja u glavu, i sada ne podsjećam, do ovih današnjih dešavanja. Rekla je, evo sada mi govorimo o istopolnim zajednicama. E sad, Vučić ima ogromnu većinu kao političar, to je činjenica, i ajde kažem, najjača je politička figura bez ikakvog spora. Činjenica je da nije dozvolio razvijanje LGBT zastave ispred predsjedništva, i činjenica je da je izjavio, sad ja ne mogu da ga citiram, ali ću parafrazirati, da on neće potpisati te zakone. Tako da, to jeste definitivno odbrana te neke većine. I ne mislim da je većina, ne mislim da treba tu manjinu diskriminisati, ali ne smemo ni zanemarimo činjenicu da je ogromna većina ljudi koji takve zakone i takve predloge ne odobravaju. A sad, gde je zlatna sredina i kako napraviti kompromis, mada, eto, naziv ove emisije kaže bez kompromisa. Dobro večer, ako ste još uvek na liniji. Dobro večer, jesam. Dobro večer, poštovanje. Pozdrav svima u studiju, takođe, poštovanje i jednoj i drugoj strani. Međutim, treba bih Milorad pre telefona, ako je to bitno toliko. Pa, naravno, a odakle zovete? Zovem iz Beograda. Da, izvolite, slušamo vas. Htio bih samo jedno zapažanje kao građanin. Ovaj takozvani Pride ili već, i ono što je bilo prošle godine i ovo. Nisam za vlast, a još manje za opoziciju, ali nije to toliko bitno. Međutim, prošle godine je 5000 policajaca angažovano da štiti nekoga od nekoga. Ako već gospoda misli, gospoda dame ili to, ta, oni, nemam pojma ko su, neka šetaju, niko im ne brani. Ali unižavati društvo, sistem, Ministarstvo unutrašnjih poslova i ostale službe, da bi zaštitili 2-3 hiljade ili ako ih je toliko, da bi blokirali ulice i da bi skrnavili veru i osjećanje nas, i pogotovo što na tom prošlogodišnjem prajdu to nisu bili uopšte vernici naši, odnosno pripadnici naše zajednice, pa možemo reći. Nije bilo dosta stranaca, da, jer to je Europrajd. Da, da, to je bila drugačija, da kažem, manifestacija, bilo ih iz cijele Evrope, možda i šire. Ma jeste bila, ali to je sve naše. To je sve u našem dvorištu. Tako da, mislim, pustite ljude, nek radi ko šta hoće, ali pustite državu malo na miru. Oslobodite i policiju, oslobodite građane, neka oni šetaju. Pa ako bude tamo kao što je bilo pre 10-15 godina, da ih neko kamenuje, gađa, pa nek se snalazi. Jer ovo je strahota što se radi. Prošle godine vam 5000 policajaca potpiše da neće doći, onda ih uceni vlast da moraju doći i da štite 5000 policajaca, da štite 2-3 hiljade tih šetača, kako da ih nazove. Vama... I da ne idemo na one floskule, ne krade šta hoće, uspavati u sobi, ostalo priroda, ajde ko je vernik, Bog je ostavio kako treba, pa i drvo koje nema muško i žensko, nema oprašivanje ugine, tako i životinske vrste nestaju.
a ovi idu na to da nestane ljudska vrsta. Eto, toliko. Hvala. Hvala vam. Očigledno je... Igore, molim te samo nešto da ne zaboravim, zato što je sad spomenut Europride. Jako kratko, ali mora da se zna. Europride je privatno preduzeće. Nešto ništa nije neka organizacija u smislu neke međunarodnih skupova i tako dalje. Europride je privatno preduzeće. Znate kako je prošle godine organizovan Europride u Beogradu? Dobili ste ovu franšizu. Znači, to je otkup. Znači, prijave se, otkupljuju, daju pare ko najviše plati i dobije organizaciju svoje mesto. Ne, su glasali za nas. Svi Prajdovi evropski su glasali. A da li je to privatno? Jel se plaća to? Jel se plaća? Jel se plaća to? Dobijanje licence? Plaćate licencu, ali to vam udruženje. Znači, to vam govori. Znači, zato što je u Srbiji pogrešno se shvatio. Ali mali da glasaju za vas. Da je to kao nešto u smislu organizacije koje je na nekim državnim nivoima, međudržavni, to je privatno. To je potpuno privatni skup, privatno sve. Ako hoćete da dobijete organizaciju Europride, da vi plaćate licencu. Znači, to vam je faktički isto kao kada hoćete da otvorite prodavnicu neke velike i jakog proizvođača odeće ili obuće. Morate da ispunite određene uslove i da otvorite to. Da čujemo gospodina Miletića, je li to preduzeće ili ide putem glasanja? Ide putem glasanja, naravno. A je li preduzeće? Pošteno? Sačekajte. Svaki Prajdova u Evropi, ako govorim prvo o Evropskom udruženju, EPOI, plaća svoju kotizaciju godišnje, tj. Svoju članarinu. Znači, svako može da glasa samo na koje platio članarinu godišnje. Tada se skupe jednom godišnje i glasaju za Europride koji je na redu. Dakle, kandiduju za svima i bid, imate 20 minuta da predstavite to, predstavite svoje bid koji postoji. Tu sa vama najčešće u većini gradova stoji predstavnici vlasti, tako da se pokaže da li vlast podržava to, naročito gradovi. Tu nisu relevantne republike. A da li je to privatna organizacija? Odgovorite konkretno. Da li je to privatno? Ja vam odgovaram. Dakle, to je asocijacija, Evropska asocijacija organizatora Prajdova. I onda ide glasanje. Udruženja, ne vlade organizacije. Čekajte, onaj ko pobedi dobija priliku da organizuje Prajdova. A šta je to? Kakav vid udruženja? Nevladine organizacije, preduzeća, šta je to? Nevladino. Tako, zašto nema veze ni sa jednom državnom institucijom u bilo kojoj zemlji u Evropi? Oni svaki pravi sarađuje ili ne sarađuje. To je saradnja, pa i mi advokati sarađujemo. Nema veze sa kompanijom. To je asocijacija. Pa dobro, ali se plaća licenca, je li tako? Je se plaća licenca? Je li plaćena licenca za Europride u Beogradu? Kada dobijete, platite licencu. To je normalna stvar. I koliko je koštala licenca? Šta je problem? 10.000 eura. 10.000 eura. Šta je problem s tim? Pa da ne, samo da se zna. Zato što u Srbiji vlada uverenje da je to nešto međudržavno. Rekao sam šta, vi hoćete da ga napravite neku tajnu. To nije tajna. 10.000 eura. U čemu je problem? Platila se licenca za organizovanje. Da. Šta je problem? Dobro, 10. Sad je pitanje da li mi nešto odobravamo, podržavamo ili ne. Pa ne, pa to je privatno. Ne, od donacije koje smo dobili. Ne, ne. Europride je privatna organizacija, ne vladina organizacija. To je asocijacija svih organizatora Pride. Pa dobro, to je asocijacija. Isto imamo udruženje navijača iz jedne zemlje, drugu zemlju i tako dalje. Znači, ali navijači nisu državno preduzeće. Nije državno. I Europride nigde u Evropi nije državna. Pa u nekim državama ima da je prilično. U kojim? Ne mogu se setiti. A u nekim ima, ali ne znam gde. Pa stvarno ste, ja zaista ne znam, gospodine Miletiću, vi mene strašno zbunjujete večeras. Možete provati na sajtu, verovalo. Pa dobro, ali ću vidjeti mi kažete. Kada iznosite tvrdnju, dajte onda i dokaze za to. Nije mi to posao da znam. Igore, mi čim smo probili, znači ima neki šer jači, je li? Vidjet ćemo. Imamo konstantno gledalce na telefonskoj vezi, ali ako bih išao sa uključenja na uključenje, ne bih ništa čuo gost u studiju. Polako ćemo i da zaključujemo, ali neću da znam da je jedna dama na telefonskoj vezi, tako da ćemo dati priliku da se uključite i da, eto, da kažete vaše viđenje. Gde smo? Treba li da se legalizuje cela priča u smislu istopolne zajednice ili smatrate da smo mi ipak društvo? Ja namerno kažem šajkače, krsta, pogače, jer to mi je simbol tradicije koja to odbacuje. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite, odakle se javljate? Javljam se iz Zemuna, iz vašeg komšiloka. Iz komšiloka? Pa mogli smo, eto, bez telefona malo da se dovikujemo, šalim se, naravno. Sve je isključeno, mislim, nemam to na televizoru. Samo hoću nešto da kažem. Možda malo nešto znam više, ali nije važno.
u vremenu 50-ih, 60-ih, 70-ih godina, 80-ih godina čak, na medicinskom fakultetu učilo se i pričalo se da je to bolest. A sada oni što traže nešto svoje, ništa ne traže, nego traže uništavanje pravoslavlje. Bog i Biblija nije tako rekla da se to radi, a ako nešto se radi, može da se radi u okviru svoje kuće, svog stana, a plus to radila sam sa ljudima koji su bili te druge orijentacije, koji nisu bili ni ugrožavani, naprotiv, bili su cenjeni zato što su bili prava gospoda u ono vreme pred 20-30 godina. A sada ti ljudi koji šetaju po ulicama neprimereno u svakom pogledu, to nisu ni ljudi ni gospoda. Po meni, to je moje mišljenje. Šta ste radili? Kažete, radila sam sa tim ljudima druge orijentacije. Muž, žena i deca. A ti... Ne, mislim da nije profesionalno. Molim? Ne, mislim sam da niste profesionalno radili u smislu kao psihijatar, psihoterapeut ili nešto slično. Ja sam radila kao psihijatar, ali sam medicinski radnik, tako da znam o čemu pričam. To je bilo bolest, a sada ovih 20, možda i 15 godina, to je nešto nadprosečno nad nama koji bar malo imamo ispravno mišljenje što smo pravoslavni i što verujemo u jedinog Boga što imamo, a ne da, ne znam kako da se izrazim, da pravimo cirkus ispred hramova, institucija i svega toga. A oni treba da se stide i Evropa, u stvari ko njih plaća da dođu u Beograd, u Srbiju, neka idu u Mađarskoj da vidimo da li će biti tamo oni i uslišani, isto kao i ovde. Eto, to samo sam htjela. A taj Miletić, samo tako mogu da kažem, možda sam nepristojna, oslovljavate ga sa gospodinom. On nije zaslužio da bude gospodin. Dobro, nemajte to. Ne, nećemo, rekao sam već, nećemo nikakve uvrede, nećemo, ja sam se trudio i pokušat ću, mislim da sam blizu toga da dovedem jednog predstavnika iz vrha Srpske pravoslavne crkve sa nekim ko se deklariše baš kao ateista i veliki protivnik crkve. Blizu sam toga da te ljude dovedem u studio, jer ja želim takve emisije. Javila mi se jedna transrodna devojka, nadam se dobro izrazio, iz Niša, koja je čak izrazila želju da gostuje sa predstavnicima, kako je rekla, ekstremnih desničarskih grupa. I nadam se da ću i to da uradim, jer treba da se čuje. Treba da diskutujemo, a naravno, jasno, ja pripadam naravno toj većini. Sad ne govorim kao novinar, govorim kao čovjek, pripadam toj većini i da, naravno, meni vera jeste na prvo mesto, ali evo, gospodine Miletiću, možemo li polako da zaključujemo? Jeste li vi do sada, da kažem, ajde da sumiramo od recimo 2001. Jeste li vi zadovoljni? Jeste li blizu? Jeste li daleko? Jel možda se izvuče neki zaključak? Kad uzmemo sve u obzir. Znači, jasno je da je većina protiv, ali čini mi se da ipak postoji neka kultura govora da se to promenilo u odnosu na neko vreme. Jeste zadovoljni vi? Pa ne, nisam zadovoljan. Dakle, još dosta toga treba se uraditi. S te strane nisam zadovoljan, ali ako gledate da, na primjer, 1994. je bilo još uvek zabranjeno. Dakle, tada je tek dekriminalizovana homoseksualnost u Srbiji. Ako imate u vidu da je 2000. godine počelo se sa usvajanjem zakona koji su zabranjivali diskriminaciju po osnovu seksualne orijentacije, dakle, eksplicitno, dakle, bilo je ranije tumačeno, a tada je počelo eksplicitno zabranjivati u različitim zakonima, da je su počelo sa prajdovima, dakle, redovno od 2010. kada je bio prvi, ajde, koji je bio onako nasilan, ali ipak bio, pa je 2014. i nadalje, da smo dobili krovni zakon o zabranju diskriminacije, neke druge stvari su se promenile, naprimer, promenu pola danas država plaća u najvećem delu, možete promeniti ime, IMBG. Dakle, postoje neke stvari koje su moguće u Srbiji danas i na sve to, ako govorimo opet o društvenoj svesti, evo sedimo ovde u emisiji, imamo dijalog o tome i na mnogim drugim televizijama kada je u pitanju Pride. Postoje još uvijek stvari kao vaši gosti koji ljudi ili ne razumeju ili su skloni i uvredama. Imate i ljude koji su skloni i agresi, ali istraživanja govore da je to mala vokalna manjina. Većine građana Srbije se naprosto ova tema ne tiče.
Dakle, a što ste se onda na početku emisije žalili da nemate prava, da vas napadaju svuda na svakom mestu? Nisam rekao da nas napadaju svuda na svakom mestu. To ste pre ispričali, sad kažete većina je za vas. Ja sam rekao da postoji dosta incidenata. Postoji dosta incidenata, ljudi ne prijavljuju jer se plaše ili odmazde ili se plaše ili da odu u policiju i tako dalje. Dakle, postoji još dosta toga. Ja jesam zadovoljan u neku ruku, dakle, stvari su se promenile do nekle, ali se one menjaju jako sporo i, kažemo, ovo što se poslednjih godina dešava, to nije konzistentno, dakle, imamo i korak u nazad. Dakle, promenjivo. Trenutno, prilično, nisam zadovoljan. Gospodine Peroviću, ajmo sad konkretno, mislite da će u Srbiji ikada... nije, ima sad Eva da se našli, kaže, nije loš čovjek, iako je advokat. Hoće li u Srbiji to ikada proći? Mi znamo da kada izađemo iz Beograda, kada odemo, a imam priliku da često putujemo od Ivanjice, Ljubovije, ne znam, od okoline, tu Sopota, pa redom da ne nabrajem Niša, tu je mnogo tradicionalnije uporište i mnogo se, ajde kažem, negativnije na sve to gleda i mnogo se ljudi više zaklinju, znači porodica je otac, majka, deca, tačka, muškarac, žena, tačka. Dakle, tu nema mnogo diskusije, tu je vrlo jasno. Kada uzmemo sve u obzir, i Beograd koji je liberalniji, i unutrašnjost koja je tradicionalnija, mislite li da će Srbiju dovoljno transformisati, ne da kažem da postavimo Holandiju, ali da to sve postavimo ovako lagano da legne, ili mislite da je Srbija dovoljno tvrd orah da to nikada ne prođe? Znate šta, mi često dajemo veći značaj nečemu nego što je potrebno. Znači, reći ću vam, gospodin Milić to zna i bolje nego ja, da od 47 zemalja, 24, znači Evropske unije, 24 priznaje istopolnu zajednicu. Ali na različite načine. Znači, ne zove se da istopolna zajednica ili tako dalje. Znači, 23 zemlje u Evropskoj uniji, ne pričamo o ostatku sveta. Znači, što se tiče drugih van Evropske unije, imate Brazil, imate Južnoafričku republiku, Kanadu, Sjedinjene države. Znači, to je izuzetno mali broj u odnosu na skoro 200 članica, 200 zemalja država koje postoje na svetu. Zakon o istopolnim zajednicama je ništa drugo nego zakon o porodici i braku. Samo malo neke igrokaz, neki i tako dalje. Zakon može da se donese. Ali zašto, ako mi pričamo isključivo o pravima sahrane, pravo sahrane, pravo na zdravstvenu zaštitu, pravo nasljedstva i tako dalje, zašto ne piše zakon o pravima osoba koje imaju emotivnu vezu, a istog su pola? Može tako da se ne zove. Zašto mi pričamo o zajednici, pa između osnovog tu imate, kaže, pravo od zaštite od nasilja u porodici, najbolji interes deteta, prava koji proističu iz Međunarodne deklaracije o pravima deteta. Znači, koliko se deca spominju u ovom predlogu? Znači, sve to, gospođa Čomić, koja nam je dovela ove, imamo tekovine DOS-a, od kojih do dana današnjeg za neke ne može da se povratimo, ona se odjednom vraća i ponovo se bavi ovim stvarima. Pa znate šta, pa nemojte ministarstvo, to je glava. Uvijek mora da se zna ko je glava. Svuda se zna ko je glava. Znači, zato se dobilo 30% nešto. Ovakvih je bilo 1000 poteza koji su kod ljudi i kod građana stvorili određeno i nisu onda glasili. Zato se pojavlja tolika razlika između glasova koje je dobio Aleksandar Vučić, predsednik, i onoga što je dobila Srpska napredna stranka. Upravo zbog ovakvih stvari koje se, na hiljade ovakvih stvari koje se provlače ispod žita. Da zaključujemo, jasno je, nema tu oko nekih tema mnogo tačaka po kojima može da se donese isti zaključak. Gordana Čomić kao ministarka tada jeste učestvovala, ali ja zaista kao novinar i neko koji nije u politici mogu da kažem da ovo će možda neko da shvati, nije uvreda, ali dugo iritantniju osobu u politici nisam sreo od Gordane Čomić, možda i Jelena Milić jedino. Ne, bili i ona iz SPS, ona, kako se zvala, ona iz Raške, ona iz SPS, ona isto je iritirala, pa bi ona i... Iritantne su izjave, hoću da kažem da... I ona iz Jula, ona i Marković, isto što je bio. Sada ne analiziramo redom, ali morate da uvažavate mišljenje, ne smete da diskriminišete manjinu, to je jasno, ali morate da uvažavate većinu, jer evo, Jelena Milić je danas, ne znam, neki konzul ili ambasador ili šta god.
A izjavama koje je povredila, na primjer, vezano za NATO zločine, povredila mene, moju porodicu, mog oca, mog ujaka, moju vrede, i da ne nabrajam. Znači, nikad ne mogu da je prihvatim bukvalno kao građanin ove zemlje, kamoli kao ambasadora. E tu leži caka. Ne smete da vređate ljude, ne smete kada shvatite da je neko nekome naneo zlo, a da vi to opravdavate, pričamo o tim, to je NATO lobiranje bilo godinama, onda ne mogu ljudi da vas prihvate. Tako da i sada, naravno, ima mnogo ljudi koji su svakako kao ljudi, verujem, humani i dobri, koji pripadaju toj nekoj grupi koja je manjina, ne sme se ići prstom u oko. To ja pokušam da izvedem zaključak. Mora da se nađe način da se većina i manjina približe i da nađu način da sarađuju i da ljudi budu zadovoljni. E sad, lako je reći, teško je uraditi. Mnogo teže nego u praksi. Ostaje mi da se zahvalim svojim gostima, kao i gledalcima. Znam da si je mnogo, izvinjam se što prosto čekate na telefonskoj liniji, ali tako je kako je. Hvala vama koji ste bili uz nas. Hvala kolegama koje su pomogli da se ova emisija realizuje. Ostanite uz Studio B. Ja ću samo da vam kažem da u sredu nećemo da se družimo, jer tada će u ovom terminu biti uživo Skupština grada Beograda i bit će donete mnoge odluke koje su značajne za ovaj grad. A mi se vidimo ponovo u petak. U studiju će biti tri divne dame, i lepe, i zgodne, i pametne. Tako da neću dalje da otkrivam. U petak od 20 sata se družimo. A snimak ove emisije vrlo brzo moćete da nađete na YouTube kanalu TV Studio B. Ja vam želim prijatan ostatak večeri, laku noć i doviđenja.